Danas ćemo se pozabaviti odzračivanjem radijatora s obzirom da je hladno vreme krenulo. Mnogi se žale na hladne radijatore ili pola hladnog radijatora, odnosno ne rade sva rebra ili kakve već radijatori imaju, u zavisnosti od modela. Znači, odzračivanje radijatora je u stvari ispuštanje vazduha iz radijatora. Jer tokom vremena u radijatoru može da se nakupi vazduh koji izuzima prostor koji je namenjen toploj vodi. Posledica je da su neki, odnosno neka od rebara na radijatoru hladna, a samim tim grejanje je slabije. Ispuštanje vazduha iz radijatora je jednostavan postupak i možete da obavite to i sami. Potrebno vam je ključ za radijator, odnosno za onaj šraf, pokazat ću vam na snimku. Naravno, taj ključ retko ko od nas ima, zato ćemo koristiti šrafciger, potrebna nam je jedna krpa i čaša. Pazite sad, na ventilu se sa strane nalazi malena rupica. Njen položaj varira od toga kako je ventil zavrnut u radijator prilikom montaža. Nekada može da bude usmerena ka podu, nekada plafonu, a nekada i prema zidu. Stavite krpu preko te rupice jer kroz nju treba da izađe vazduh koji je zarobljen u radijatoru, a na kraju i nešto malo vode koje nije baš najčistija, pa može da ostavi fleke na zidu ukoliko vam je ta rupica okrenuta ka zidu. Možete rukom polako, znači, okrenuti taj plastični deo i najbolje da ga okrenete ka podu. Ukoliko će mlazd izlazi ka podu, umjesto krpe možete da upotrebite neku posudu. Ja u ovom slučaju koristim čašu. Međutim, krpa vam je bolje rešenje jer sprečava prskanje vode. Lagano otvorite ventil, znači rukom, ključićem ili šrafcigerom i osluškujte. Prvo će se čuti šuštanje dok izlazi vazduh. Pred kraj će iz radijatora izlaziti mešavina vode i vazduha da bi se na kraju pojavio tanak mlaz vode. Kod mene se upravo to dešava, znači svi su odzračeni dobro i pojavljuje se mlaz vode, čiste vode, znači da nema vazduha. Kada izađe, odnosno vidite kad krene da izlazi tanak mlaz vode, znači da je vazduh izašao i tada zatvorite ventil. Samo oprezno, ne prejako, zatvorajte dok ne osjetite otpor i tad stanite. To znači da vazduh u radijatorima nema više. Ako živite u kući na dva nivoa, vazduh će se obično javiti samo na gornjem nivou. Ukoliko vazduha imaju radijatorima u prizemlju, prvo se odzračuju gornji radijatori. I to je to.